good game sir, welcome to stream sir. Ma čare, vozi dalje breti. Ajde vidimo, opet Sicilijanka. Šta je večera svi mi napali sa Sicilijankom, sunce ti poljubim. Ovi se, meni ne boji izgleda, a prijatelju. Ovi se meni izgleda ne boji, vjeti. Dobro? Pa darte, šta ti kažem? Šta da ti pričam? Pa malo pre smo igrali ovu poziciju, ljudi i dalje misle da ih ja zezam, brati. Malo pre smo, prijatelji moji, a hoćeš top C3, znači to ti ideja, top C3, ma žrtvoj, baš me briga, brati. Ma žrtvoj, prijatelju, koliko hoćeš puta, slobodno, brati. Top C3 gruni, brati. Ajde, ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca, tako je, prijatelju. To volim da vidim, da se grčite, brati. Ljudi igraju kao da smrt nije ništa, to si upravo, jete. Čekaju ću SD5, opet ista pozicija, ljudi ne shvataju poziciju, ne shvataju, jednostavno ne shvataju poziciju, kad nabodem SD5, možu samo da baću kantu. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Vidi sad ovo, brate, opet ostade životinja, najjača životinja ostade na B3, brate. Pa nemojte, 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 javi, pa nemojte, neću, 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 dijamante, suvotozla, brilijante, de. Hoću topka 3, topka 7 da ga odmah matiram, brate. Pa dobro, prijatelju moj, što si ti na kraj srca, što bi deki da te vodi na more, eti. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj da razvučem pitu, eti. Čekaj, prijatelju, razvuci tu žicu. Tako, i sad topka 3, pretim topka 7. Gde si sliška, dobroveče, kako si, šta radiš? Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Posle tebe nijednu nisam tako voleo. Baci tu kanto, brate. Definitivno. Večeras je moje veče, večeras se okreće zemljače, prasence ćemo ti ja da okrenemo, na F6 predaš odmah, brate. Ej zemljače za volonom, pozdrav za Lepomira, da je god osi prijatelju, svako dobro ti želim. Ej zemljače za volonom, samo teraj desnom stranom. Šah, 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 pao mi na oči, ni topova 300, top tu, šah, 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 tu. Šta radi ovaj, brate, ovdje ako te ne matiram neću nigde, brate. Doktore, doktore, ajde reci šta mi je, zaljubljena glava, ne može da spava. Au, brate, metla.com, brate, ovako uhvati mi, čisti zemljače, celu tablo, ovako, brate. Da li je bitno, da li je 1500, 2500, intermajstor, velemajstor, motka sistem, brate. Animal is here, brate, naravno, brate, mili, animal is here, brate. Nemojte nikad zaboraviti, jedan je detase. Jaj, čekaj, stani. To si me, vodi me, ne pitam kuda, životinja, brate, welcome to stream, sir, ma, teraj, vozi dalje, hoćeš i ti si Sicilijanku. Jaj, pa nemojte, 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 da ćeš, te ja odvedem, u pozorište ti kupim kokice, bre. Španska partija, da vidimo, nisam odavno igrao na 3 minuta, znaš, malo sam ispao iz forme, nemojte mi zameriti, molim vas, pa nemojte, nemojte. Ajde, dobro je, prijatelj, da vidimo koju ćeš, da učiš liniju, dobro, znači, Grčić je Milenka, 200 poteza, Brajer sa Skakač B8, varijanta Brajera, teraj vozi dalje. Sad je čovjek ušao, ne u knjigu, ušao i svesku knjigu. I sve što je zemljak mogo da uđe, tamo pa vamo. Čak i možda B3, B3 i sad će LF8. Da, sljedećih 65 poteza. To si upravo, ušao je u knjigu, sljedećih 65 poteza, minimum. To si upravo, to si prijatelju moj lepo rekao. Čovjek je ušao, naravno da ti imaš sve, naravno da ja nemam ništa. Čekaj, preti tu da pojede pa da visi mama. Jao, jao, jao. Šta bi ti? LD3. Možda LD3. Sviđa mi se LD3, da mi ne visi da je na C2. Molim vas, zapratite naše drugare na Twitchu. Zapratite ih, sve ih zapratite. Vrati se, Neno, vrati. Čest, Donje Crta, Lions. Scared Lion 94. Jako Neum. Gama Nesto Čes i tako dalje i tako dalje. Pozdrav za sve moje drugare, gdje god da su, kako god da su, nadam se da ste dobro, dragi moji prijatelji, poznanici, drži, prži, čekaj da ga prebacim preko Iberske magistrale, da ga vodim na pivo, eti. Mogu ja njega da vodim na pivo, eti. Čekaj, drži tamo, drži, prži vamo, eti. Moram nekako ovog zemljaka da odvedem na pivo, pazi. Šta pretiš, prijatelju? Kao po običaju, ne pretiš ništa u 200, u 300, u 500. Čekaj, LD2 da vidim kako si ti. Ovo mi malo zeza. Pazi, ovo ime malo zeza, moram nekako da se prepakujem i raspakujem. Ovo imam neki problem ovde. Ne vidim kako da ga rešim, što najgore, ne vidim kako da ga rešim. Dobro, e sada, kako te Bog dao, Dejane, a dao me Bog. Čekaj, šta odigrati prvi potez? Sunce, možda pojesti tu. Možda pojesti tu i LB3, možda i top E3. Držati vodu, ali onda će da me zeza s ove strane.
Dobro, možda tu. Možda drži vodu, brate. Možda da držim vodu. Možda sam malo izgrešio. Dobro, drži vodu dok gosti odu. Nego skoči, skakače, ja ću sklonim lovca. Dobro, i sad možda igramo. E, sad sam se napakovao. Što se kaže, čekaj, stani, da ćeš, vodit ću te na more i kupit ću ti kokice. Definitivno, prijatelj moj, vodim te na more, ovdje kupujem ti kokice. Definitivno, pazi. Top 3, gde ćeš ti s damom? Samo pitam, a mi poslije da bude Dejan ovakav, Dejan onakav i tako dalje. Znaš već kako kažu? Pitako je, prijatelju moj, gde ćeš s tom ženicom? Čekaj bre, gde ćeš ti stvarno s tom ženicom? Jaj! Jao, ima tu! Sunce ti poljubim! Po... Beži mi preko Ibrski mi pobeže. Ali imam LD2 da god vedem na more, brat. Imam LD2 da god vedem na more, brat. O, tako je, prijatelju. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Čekaj, sad ću da ga veže malo. Veži se, polećemo, prijatelju. Veži se. Tako je, prijatelju. Celo tablo promeni, sunce ti promeni, promeneno. L3, visit ćeš tu. U nekim pozicijama. Pogledaj kako sam, se, što se kaže, u mom kraju, raspakovo i prapakovo. Skakač D2, skakač C4, hejduci, uskoci. Tako je. Kako ti, prijatelj moj, ima sve u životu? Kako ja nemam ništa, brate? Daj to da račistimo, brate. To mene onako... Na, malo me pogađa ono, znaš, kad neko ima sve, a ja nemam ništa. Jaj, pa nemoj. Čekaj, stani, sine, ovdje će da puca, brat. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Visiš kao luster, prijatelju. Ajde, baci tu kantu, ajde. Kanta za djubre.com, brat. Visiš tu, pojedem tu i visiš tamo. I raspadlja ti se cela pozicija. Pojedem tu, pojedeš, pojedem, pojedeš tu šah. Pomeriš se, pojedem tu, pojedeš tu. Pojedem tu. LC5 i visi mi na F2. Ne, što si smislio, jete? Si vidio kako je on, što je on smislio, zemljak, jete? Si vidio što je zemljak smislio, jete? Da mene prevari, jete? Lako je da me prevariš, kupi mi kokice, jete? Lako je, prijatelj moj, da me prevariš. I naravno, mnogo glupa figura na 8, brate. Daleko, mnogo glupa figura na 8, sunce ti. Deki, drži vodu, gde si starboy, dobroveče, kako si, što radiš? Prijatelj, ja ne držim vodu, ja dohvatim i puca, veruj mi. Večeras je, moje veče, večeras se... Okreće, zemljače, ma okreće se, prijatelju. Pokaži mi da si galantan, pokaži mi da si šarmantan, zemljače, ja sam galantan, ja sam iz Novog Sada. Viš kad ja dovatim, prijatelju, kako puca, prijatelju. Viš kad ja dovatim, prijatelju moj, kako puca. Pucko, puckić, iz puckinaca, što se kaže. Da ćeš? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ritam, da te pitam. Razvuci pitu. Više ne igraš, ma igra se, stani, zemljače, prijatelju, moraš malo da mi daš da dišem, ono, znaš, malo su me pritisli, vidi na C5, džabe figuru, Dene, uzmi, uzeli te u vojsku da bog da, Dene, pa šta radiš, Dene, s kim radiš, Dene, eti. Čekaj, stani, prijatelju, malo, molim te, malo sam u problemu, siđi do reke, prepodne, eti, LC5, top C5, visi ko luster u radnji, što je ovo LH6, jaj, matirat ću ga na sred table, brate, dođi kod nekija, brate. Dobro, dao si šah jedan, sunce ti poljubim, šahovsko, jaj, dimba, dimba, nosi me, vodi me, da, čakaj, pojedem i ovdje jednog gricka i micka, jed. Čakaj, prijatelju, sad ti igraš, jed. Au, demontirao sam ga za sve pare, brati, čakaj, vrati se, vrati se, neno, vrati, vrati se, mami, tati, good games.